Dragi moji rakovi, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Vreme je za vaš tarotskop za sljedeću nedelju, pa da zajedno pogledamo rakovi. Koje to poruke i energije, nadamo se dobre i pozitivne, imamo za vas za sljedeću nedelju. I kao što znate već rakovi, ovo su kolektivna, generalna čitanja. Nažalost, neće da bude ovo čitanje za svakoga raka koji bude gledao ovaj video. Ako ne bude ovo vaša priča ili barem neka poruka u ovom čitanju za vas, onda molim vas, pogledajte video za vaš podznak i mjesec, ako znate u kom su znaku, možda tamo nešto bude za vas. I ako neko neslučajno špijuni raka, ako ja uvek kažem za partnera raka, da znate, mogu uloge biti zamenjene, ali ne mora da bude. Vi ćete već tačno da znate i prepoznate ko je ko i ko je šta uradio u vašem slučaju. Uvek mogu biti uloge zamenjene u ovim kolektivnim čitanjima. Da mi to znate. A sada da se mi bacimo na posao i da vidimo šta rakovi mogu da očekuju ovih dana, sljedeće nedelje, da pogledamo zajedno. Ju, nešto želi da iskoči, a ja ne dam. Jesmo spremni? Ajmo nešto dobro i pozitivno za vas. Da vidimo. O, što se ovdje dešava? Ste to nekog blokirali? Odbijate komunikaciju za neke od vas, ne za sve vas. Možda imate posla sa nekim vazdušnim znakom. Isto tako vaga, vodolija ili blizanac. Ali bome za neke od vas kao da odbijate komunikaciju. I da, vrlo moguće da ste nekoga blokirali ili je neko blokirao vas. Uvijek može da bude kontra. Za druge od vas čeka vas neka važna, važna odluka. I teška odluka. Kao da ćete da budete ovdje, da li da slušam srce ili razum. Što da uradim? Kako da odlučim šta je najbolje za mene? Značite vi šta je. Vi koji vas čeka, znači neka važna odluka, značite vi šta je najbolje za vas. Ok. Što se ovdje dešava? Aha, ovo čitanje, da, može da bude ljubavno čitanje, ali isto tako, može da bude vezano za posao, karijeru, ili neki drugi odnos ili situaciju. Ne mora da bude samo ljubavno čitanje. Za nekad vas bome ste ovdje rešili. Ne želim više da budem sa pogrešnim ljudima. Radije sam sam, znači, radije sam, znači, nije mi problem da budem kvalitetno sam, nego sa toksičnim ljudima, kao da ste napravili neko čišćenje nekih ljudi, moguće i ljudi ili nekoga, znači neka osoba u vašem životu, da ste ih, znači, odstranili, pošto nešto jako toksično je ovdje bilo, definitivno. Za neke od vas, ako je opet da se vratim na karijeru, ako je ovo vezano za posao, novac, karijeru, čeka vas neka važna odluka, isto tako. Definitivno, vrlo moguće da vam je ponuđen bolji posao. Znači, ili vi nešto planirate, pa vas je strah, što da odlučim, što da uradim. Nešto vezano za posao, novac, karijeru, sunce, evo, najsrećnija karta ovdje i najmoćnija energija. Značete vi šta je najbolje za vas, polako. Ok, poslušajte svoju intuiciju, vi koji vas čeka neka odluka, da li je to vezano za privatni život, da li je to vezano za, znači za posao, za šta god da je, značite vi šta je najbolje za vas. Evo, pobjeda vas čeka, vidite ovo, samo polako. A bome, za neke od vas, duša moje, šta ću sad opet ja na moj strelski način da kažem, vi koji ste imali posla sa nekom tako toksičnom osobom, vi koji ste konačno rešili da nekoga odstranite, znači iz svog života, konačno će da vam sada se počnu da vam se dešavaju lepe stvari, kao da će sunce da vas obasja, takav osjećaj ćete da mi imate ovdje. Da vidimo, ha, dva pehara imamo ovdje, isto tako, ha, partnerstvo, ovo može da bude poslovna saradnja, može da bude, znači, ljubavno, ovo može da bude prijateljstvo, bilo šta, vidjet ćemo šta se ovdje još dešava, ok, da vidimo, opa, šta, pa je to neka nova ljubav na pomolu za neke od vas, jel imamo tu situaciju, isto tako, ili predlog za ponuda za poslovnu saradnju, udruživanje, možda i novi posao za neke od vas ovdje, pa odluka u vezi toga, ko što sam rekla, ili neka nova osoba u pitanju, vi koji ste sami, vrlo, vrlo moguće, opa, opa, vidite ovo, osam štapa, vrlo moguće neko putovanje ovdje, a vi, koji ste nekoga blokirali,
neku osobu. Vrlo, ne bi ja uopšte bila ovde iznenađena da ta osoba pronađe način ili drugi broj ili drugi nalog, šta god da je, znači i da vas bombarduje porukama na telefonu, milione poruka da vam ostavi. Da, znate, imamo i tu situaciju, znači za neke od vas, okej, okay? Za neke od vas, neko putovanje, kao što sam rekla, i neke dobre vesti ovde, nešto jako, jako dobro, pogotovo vi koji sarađujete sa inostranstvom, radite preko interneta, bome, ovde nešto, kao neka ponuda ovde stiže, neko udruživanje, znači za udruživanje, za partnerstvo, nešto tako, da znate, okej? Okay? A bome za neke od vas, možda i preseljenje zbog posla, pa odluka u vezi toga. Da vidimo, ovdje imate jako, jako pozitivnu energiju, da vidimo. Dva pehara, šta kažu? Opet osam štapa. Opa, bome, vi ko... O, 10 pehara, ajde, hvala. O, pa kako imate pozitivno čitanje? Vidite ovdje, nešto znači jako dobro. Aha, neke dobre vesti, jako, jako dobre vesti. Da znate, da opet kažem, vi... Rakovi, pošto ovo su kolektivna, generalna čitanja, ovo vas puno gleda i znači za svakoga raka može da bude drugačija situacija, da kažem, vi koji želite da se pomirite sa nekom osobom definitivno i da porazgovarate opet, da dobijete, da raščistite ovde nešto, dobit ćete šansu za to, da znate, ok, vi koji ste sami, vrlo, i koji znači vas zanima nova neka osoba da vam se pojavi u vašem životu, vrlo moguće. Da znate, da vam se pojavi neka jako strastvena osoba, vrlo moguće neki vatreni znak, isto tako da je u pitanju. Ili možda čak i nekoga preko interneta, vi koji jeste otvoreni za internet, upoznavanje, znači ili neki stranac, ili neka osoba koja možda ne živi u istom kraju, gradu kao vi, čak možda i državi za neke od vas, možda vi koji putujete puno pa nekog stranca da mi upoznate, isto tako znači za neke od vas može da bude... ali ovo je nešto jako, jako dobro, da znate. Definitivno, nešto ovdje će da se raščisti u vašem životu, a tiče se nekog partnerstva, neke osobe, okej? Okay? Ovo čak za neka od vas može da bude neka osoba iz familije, da znate. Neka osoba koja vam je jako, jako draga i bitna, koju jako volite i gotivite, znači i ovdje neki razgovor sa tom osobom je i nešto jako, jako lepo i dobro, da znate. Bome i neko slavlje ovdje za neka od vas vas očekuje, možda znači poziv na slavlje, neko familijarno. Poziv na svadbu, isto tako znači za neke od vas, vrlo, vrlo moguće. Ajmo dalje, as štapa. Ha, sud, ja vam kažem, i ta osoba što je, ili ju ignorišete, ili znači, ili su čak i blokirani, vidite ovdje, daj mi novu šansu. Imamo škorpiona, čika hermit, vi koji još uvek čekate tu poruku, čačkate po telefonu što bi se reklo, znači vi koji još uvek želite, ili ste rado, možda ono, ste toliko radoznali, ono, ali niste radoznao ako još uvek, ako tu nema ništa. Jel tako, rakovi moji, onda još tu nije nešto raščišćeno. Znači, ako vi čekate tu poruku, ako vi očekujete stalno, kad će da stigne, ako proveravate telefon stalno, da li su se javili, da li su ovo, da li su ono, znači, da, javit će se, da znate, okej? Okay? Imamo ovdje škorpiju, imamo devicu, isto tako znači. A vi koji to ne radite, koga baš vas briga, ako će ta osoba ikad više da se javi. Bome, ja bi ovdje rekla, ne bi me uopšte iznenadilo neka nova osoba da vam se ovdje pojavlja. Vi koji ste znali da je ta osoba bila samo jedan crni oblak u vašem životu, koja je krila sunce, a to ste vi. Ima da mi, znači, konačno opet na novo zasijate u punom sjaju, pošto ste se rešili tog crnog oblaka. Okej, okay. Imamo i tu energiju, znači u ovom čitanju. Vama nešto novo ovdje predivno počinje. Da li je to vezano za karijeru, za posao, znači za ljubav, za šta god da je, ali nešto jako, jako lepo. Jako imate ovdje lepu energiju, okej. Okay. I šta je ovdje još treće? Aha, cara imamo ovdje, ovan, bik, isto tako. I aha, ova osoba, isto tako. Vi, ta osoba sa kojom imate posla, ili ste to vi, uvek može biti kontra, ok? Uvek to ja pričam u čitanju. Znači, jedna osoba ovdje, da kažem, jako puno radi, jako je uspešna, isto tako. Znači, baš, baš, jako joj je važna karijera. Da vidimo, osam štapa.
po drugi puta. Očekujte neke jako dobre vesti, neočekivano, da znate. A, dva pehara imamo ovde. I što imamo još ovde? Mađioničara, blizanca i tri štapa. Šta vi ovde manifestirate? Bome nešto ovde priželjkujete. Kula. Ovde je bio prekid za puno od vas. Ili vi koji živite možda sa tom osobom svađa. Definitivno, znači imamo ovde škorpionsku energiju. Ovo je iznenađenje, ali kula je uvek da nije prijatna nekada. Ne uvek, ali nekada nije prijatno kada se desi ovaj moment kula, znači, ali uvek je to za naše najviše dobro. Pogotovo se desi kula, znate kada? Kada dugo vremena ti ne slušaš svoju intuiciju, kada ti vrišti intuicija, uradi, da kažem, skreni levo, a ti cijelo vreme ideš desno, pa ne slušaš, ne slušaš. E onda bude kula moment, onda se desi, znači, kula moment i onda posloži univerzum, zovete kako god to želite, stvari na svoje mesto, na pravo mesto. To je u stvari kula. Tako da, ali nije nekad prijatna. Naravno, pošto evo, ego se buni, itd. Svima nam se to dešava. Tako da, okej. Ali uvek je, da, uvek je kula znači za naše najviše dobro i najveće dobro, znači evo šeste, da, za puno od vas, što sam rekla, od neke drame, od jako toksične osobe, ste kao da ste pobegli, otišli i sada za vas počinje novi život, ima da mi znači ovde procvatate, da mi zasijate u punom sjaju, kao što sam već i rekla, okej, definitivno imamo tu situaciju, da, koliko puta su vam slomili srce, evo, svađalica, teška svađalica, uf. Ali neće ta osoba tek tako da odustane od vas, da znate. I ta osoba, vi koji ni ne želite da se posvađate, neće ni ti, znači da tako tek odustanu od vas, da znate. Imamo ovde, znači, nešto novo vama ovde počinje, novi početak. Dalje, za neko partnerstvo, znači definitivno nešto jako dobro i vrlo moguće čak nešto vezano za inostranstvo. Kao što sam rekla, puno imate tog inostranstva ovde. Dalje, možda neki stranac ovde, isto tako, možda znači je vaša osoba stranac ili šta god može da bude ovde. Ili znači živi u vašom, pa su se doselili, isto tako, znači, kako god može da bude, okej, ali nešto jako dobro ovde, da znate. Ajde da vidimo mi ove šta kažu. Evo, upravo sam vidjela tri dvojke. Razmišljate pozitivno, imajte veru, sve će da bude dobro. Šta god to za vas značilo, sve će da bude dobro. Kao da ste sami sebe, vi koji ste izašli iz jako teške veze, naporne, znači situacije, prijateljstva, kako god je ta osoba za vas da kažem, kao da ste sami sebe optuživali, zašto nisam pre, zašto sam ovo, zašto sam ono, zato što niste i zato što ste čovek, svi mi grešimo, okej? Nemojte da budete toliko strogi prema sebi, budite nežni prema sebi, budite nežni kao što bi nekome drugome dali ljubav, dajte tu ljubav sebi. Okej, okay. Je ovdje znači savjet i nemojte sami sebe toliko da kritikujete, toliko da budete strogi prema sebi, za koga god je ovo sada bilo. Evo, jako dobro za posao. Ja vam kažem, za posao, karijeru, jako imate dobro ovdje energiju, da znate. Pogotovo i vi koji znači radite za sebe. Wealthy woman, imate neku vrlo moguće, ili ste vi uspešna ženska dama, ili imate neku žensku osobu koja je jako uspešna i može da vam, čak možda i bogata, jako dobro financijski stojeća za neke od vas, i ta osoba može da vam pomogne. Da li je to savjetom? Ima ta osoba i životno iskustvo. Znači, definitivno obratite se toj ženskoj osobi. Vi već znate ko je ta osoba, ako je ovo poruka za vas, okej? Okay? Youthfulness imamo ovdje i nemojte sve toliko ozbiljno da shvaćate. Budite, malo mi se opustite, okej? Okay? Je ovdje znači savjet. Ajmo da vidimo još ove. Evo, window, prozor. Opportunity, fresh start, beginning imamo ovdje. Evo, ovo je jako dobro. Nešto novo, neka nova vrata. Znači, vam se otvaraju u vašem životu. Kao što smo i rekli, nešto predivno.
Da znate, evo prilika, novi početak, znači beginning, početak imamo ovde. Za neke od vas, totalno ćete da mi promenite nešto u vašem životu. Velika neka promena. Da li je to preseljenje, da li je to posao, da li je to nova ljubav vam ulazi u vaš život, znači za neke od vas. Za neke od vas možda započnete i zajednički život, vi koji ste, ono, možda ste se samo zabavljali, pa i to imamo za neke od vas. Isto tako da rešite, ok, vreme je znači za zajednički život ili nešto slično tome može da bude, ili da mi se preselite, pošto vaš dečko, devojka, znači živi u drugom gradu, čak državi za neke od vas, isto tako, ali to je nešto jako dobro, da znate, ok? Opa, labudovi imamo ovde, opet to partnerstvo, courage, evo, budite hrabri za, i smeli za te nove promene, ok? Self-confidence imamo ovde, renewal, isto tako, verujte u sebe. Imajte samo pouzdanje i nešto će da se ovdje raščisti, razjasni, da znate, ok? To je to što imam za vas. Ja se nadam da će ovo čitanje nekome da pomogne. Uživajte i naravno, nemojte da mi zaboravite. Good vibes only. Ljubim vas.